Matija, šta mi, šta pričaš to? Matija, odmah odgovori, Matija, ove sekunde odgovoriš. Kako misliš, šta? Matija, jesi zaprosio? Reci se mi odmah, Matija, ove sekunde, jesi zaprosio ribu, odmah. Matija, daj mi odgovor, jesi zaprosio? Jel rekao da? Ako je rekao da, sad ću se uništim. Matija, ove sekunde, ja rekao da, ako rekao da ću se razmoćam sa, kujem ti se, ja ću se razmoćam sa. Ne, volim te, znaš koliko mi je drago.